Dragi moji, dobrodošli u još jednu avanturu na mom kanalu. Sada evo polako stižemo u Kairo. Prvo idemo u muzej gdje će nas čekati vodič koji priča na srpskom, a posle toga idemo da vidimo piramide. Putovali smo celu noć, dakle od pola 1 do, evo sada je već 8 sati, od pola 2 do, sada je već, mislim, 8 sati, a usput ću vam pričati kako smo prošli u put. Zaista je bilo tu nekih neočekivanih stvari. Ništa, vidimo se u nastavku videa. Htjela odmah pravi tampon zonu. Onda sedimo ovdje i da vidimo na ovdje. Ti ovdje opet zoveš više da nas pravi. Zovem Selmu da... Da. Kleopatra hotel. Ovo je vojska? Policija, ne vidiš. Gledaj ljudi koliko ima sa desne strane, čekaju u redu. Tata, da odiše taj vozač kamiona da ide da ubija kamila. Kako vozača? Evo, dragi moji, stigli smo sada u muzej i sada ću vam ja snimiti kako to malo izgleda. Ovdje nas je dočekao čovjek koji zna da priča naš jezik, kako bi nam bilo lakše. Jer ovdje nas je 8 u grupi. I ja ću vam sad snimiti malo s polja da vidite kako to s polja izgleda. Evo, pogledajte kako ovaj muzej izgleda s polja. Inače, on je izgrađen 1902. godine, a sam muzej je osnovan ranije 1858. Međutim, nakon što je stari muzej bio poplavljen, postojala potreba da se izgradi ovaj novi prilikom selidbe i same te prirodne katastrofe. Dosta eksponata je izgubljeno, neka količina je nađena, ali neka se nikada nije ni pronašla, a sada evo upravo gledate jednu ogromnu statu, to jest spomenik koji je posvećen francuskom arheologu koji se zvao Mariette. Inače bio je u službi Ismail Paše i jedan je od zaslužnih ljudi za izgradnju ovog muzeja i samim tim očuvanju egipatske kulture i očuvanju velikog, to jest neprocenjivog egipatskog blaga. Iako se čini da je gužva bila ogromna na ulazu, zapravo nismo puno čekali i naravno torbe obavezno prolaze kroz tu proveru. To je interesantno. I sada čekamo da uđemo unutra. Dobili smo i slušalice s kojim smo svi povezani da bi mogli lepo da čujemo. Jako mi je žao što sam ton morala da isključim, ali u muzeju je bila velika buka i mislim da bi bilo onako uznemirujuće slušati celu tu buku i moj glas sa svim tim zajedno. Ali naš vodič Mithat nam je jako lepo sve objasnio i bili smo vrlo srećni i zadovoljni što je mogao da nam sve to objasni na srpskom jeziku. Sve u svemu, evo nešto o samom muzeju. Ovaj egipatski muzej u Kairu sadrži više od 120.000 eksponata. Ja mislim čak da ima novi podatak od 136.000 eksponata. I oni pokrivaju više od 5.000 godina egipatske istorije. Za mene je to vrlo, vrlo impresivno. Ovo je statua faraona Kefrena od diorita.
jednog jako, jako čvrstog materijala, to jest kamena. I bilo je zanimljivo što su sve te teške materijale oni transportovali Nilom. Oni osim krečnjaka ništa tu nisu imali, ali im je zato Nil pomogao da dođu do jako, jako kvalitetnih materijala. Pogledajte i ovaj par skulptura. On je jako lepo očuvan i baš fino onako opisuje egipatsku umetnost i pokazuje zapravo da su oni koristili prirodne boje i zato su sve te boje sačuvane do dana današnjeg. Inače, one imaju kristalne oči, a malo pre ste vidjeli i jednu stolicu koja je također pripadala Tutankamonu. Inače, ovaj muzej je zapravo i najpoznat pogotovo po blagu Tutankamona. Inače, to blago je pronađeno davne 1922. godine i pronašao ju je Carter. Bilo je tu jako, to je jedna vrlo mistična priča i na kanalu History Vajasat možete više o svemu ovome saznati, jako je lepo objašnjeno. Mnoge misterije su otkrivene zapravo pronalaskom ovih mumija, ne samo pronalaskom, nego jednostavno proučavanjem ovih mumijama i novim tehnikama, izvlačenjem DNK i tako dalje. Saznalo se, danas se zna bukvalno od kojih bolesti su stari Egipćani bolovali i tako dalje. Ovo sada što vidite je preteča Gučija, mala šala, tako nam je rekao baš i naš vodič. A da nastavim priču, ovaj muzej je jako popularan i zbog kolekcije mumija. U toj kolekciji se nalazi 27 kraljevskih mumija. Dakle, u ovom muzeju, osim blaga faraona Tutankamona, pronaći ćete kamene zapise i hieroglife, statue i sarkofage i kraljevske mumije. Dakle, 27 kraljevskih mumija. Evo i dalje možete da pogledate čitavu atmosferu u muzeju, dakle puno je ljudi, čuvajte se tamo, pratite vašeg vodiča, držite vašu decu čvrsto za ruku. Mi smo bili pažljivi i nismo imali nikakvih problema. Pogledajte sad ovu kutiju, u njoj, to je kutija Tutankamonova kutija gdje su čuvani njegovi organi. Ne znam da li znate, ali prilikom mumificiranja moraju obavezno da se izvade organi i onda se kreće dalje sa postupkom. Inače, već sam rekla da je ovaj muzej poznat po kolekciji blaga iz Tutankamonove grobnice i ovdje smo vidjeli svo to blago i njegovu masku, njegov sarkofag i sve što se tu nalazilo, ali jednostavno nismo mogli da snimamo. Jedino je u toj sobi bilo zabranjeno snimanje, slikanje i tako dalje. Ali vidjet ćete još jednu kolekciju zlatnog nakita, to je već bilo dozvoljeno, to smo uspjeli da uslikamo i da snimimo. Ja bih rekla da je za mene bilo malo vremena na raspolaganju. Voljela bih da smo mogli više da ostanemo i da onako sa uživanjem prostudiram svaki kutak u ovom muzeju, ali situacija je bila takva da smo morali da se pridržavamo vremena i zbog agencije i svega ostalog. Jednostavno da ispoštujemo ceo plan kako treba. Ali jako zanimljivih stvari je bilo tu. Juče smo baš na tom istom kanalu History Vajasat gledali, moji klinci i ja, zapravo pronašli su, to jest počelo je istraživanje i grobnice Ramzesa III. I saznali su da je tu, osim što je bila poplava, prethodio je jedan požar i daljim otkrićima saznalo se zapravo
da su nekada pljačkaši, pa čak istražitelji, to jest arheolozi, koristili su mumije kako bi osvetlili te grobnice, pošto tada u 18. i 19. veku još uvijek nije bila otkrivena struja, ali baš smo bili razočarani tom činjenicom kada smo to čuli. Stvarno poražavajući moment za egipatsku kulturu i istoriju. Evo pogledajte, to je soba sa njihovim nakitom zlatnim, sa njihovim blagom koje je pronađeno u raznim grobnicama. Jako zanimljivo. Ovo što vidite su i kao neke proteze za prste, ako nekome, ja mislim, pretpostavljam na osnovu onih emisija koje sam ranije gledala da su oni pronalazili proteze kada nekome fali prst, pogotovo na stopalima. Ovo mi se čini da je za šake, ali da, oni su imali i proteze za stopala. Da, inače oni su bolovali dosta od reumatizma i od šećera, jer dosta su jeli hleb i pivo kako bi imali energije za sve te stvari koje su bile ispred njih, za izgradnju tih piramida. Zapravo time su hranili svoje radnike, ali pretpostavljam da su i oni isto jeli dosta hleba i piva. To sam isto saznala na ovom divnom programu. Ako imate mogućnosti, toplo preporučujem History Viasat program, jako zanimljiv, dakle, istoriji celog sveta, starijoj, novijoj, mističnim momentima iz istorije i kako su se recimo otkrile neke stvari. Jako korisno i svakako mislim da je istorija učiteljica života i ne može nikome da škodi, bar da se potrudimo da neke greške ne ponovimo. Dakle, ovdje ja još uvijek malo uživam u ovim divnim pogledima na muzej i opraštam se sa njim i nadam se da ću bar još jednom sa svojim mužem u penziji da posjetim ovaj muzej. Evo, pripremila sam jednu malu galeriju naših slika i taman da se osvrnem na to što sam na početku ove priče rekla, to su neke neočekivane situacije koje smo imali u putu od Hurgade do Kaira. Recimo, čekali smo sat vremena, tu smo izgubili, sat vremena čekajući jednostavno na policijsku pratnju i čudno je bilo to što se auto jednostavno zaustavio i nismo uopšte imali pojma o čemu se radi i bila je nekako neprijatna situacija dok nam vodič nije rekao šta je u pitanju, a i vožnja do tamo je bila vrlo neočekivana za mene. Dosta je bila divlja za nas Evropljane. Mi nismo navikli na takvu ludu vožnju i saobraćaj je nekako na autoputu bio čudan. Preticanje i sa leve i sa desne strane i nekako mi je sve to bilo malo, ajde da kažem, zastrašujuće, ali ajde da kažem da sam i ja neka, mala plašljivica. Ali eto, to mi je bilo vrlo čudno. Sada nastavljamo našu avanturu. Krenuli smo u jedno malo krstarenje, to jest ka brodu, na jedno malo krstarenje Nilom. Prvobitno to nije bio deo plana, ali kada smo čuli da postoji ta mogućnost, pogotovo moj muž je imao želju i deca su imala želju, ostali su već bili onako malo umorni, ali ipak smo se odlučili na to da idemo na jedno malo krstarenje i verujte mi, u tom momentu bolju odluku nismo mogli da napravimo. Na brodu je bilo tako fino i prijatno. Mi smo se već malo umorili u onom muzeju, moram da priznam da je bilo jako toplo i vodite računa kada idete u muzej, ponesite dovoljno vode, računajte da će biti jako toplo i zagušljivo unutra. Toplota, gužva, ljudi, tako da ovo je bila kao neki predah na Nilu, jedna divna, prijatna pauza, baš je bilo lepo. A ton sam isključila isključivo zbog autorskih prava, zato što su nam pustili pesmu
od Baje, inače on je omiljeni pevač moje svekrve, kao da su znali. Mislim da je pesma bila u hotelu Ljubav ili tako nešto. I tako su nam podigli nekako raspoloženje i podigli su atmosferu. Kažem, jako je bilo prijatno, ta plovidba Nilom ostavila je baš utisak na sve nas i pogotovo na dečicu. Dečici je to bilo baš zanimljivo jer nismo imali iskreno mnogo prilika da se vozimo brodićem i ovo je za njih stvarno bio jedan highlight. Zahvaljujući njima i mom mužu, eto, odlučili smo se. Meni je bilo neprijatno da navaljujem, a onda su komšije i Danka rekli pa hajde idemo, Danka je moja svekrva, hajde idemo, pošto su deca želela, oni su hteli da im izađu u susret, a kada smo svi došli tu, bilo nam je divno, zaista. Sada naš vodič priča sve što zna i što može o Nilu, a mi onako impresionirani cijelima, ja mislim da ga pola nisam ni čula, pokušavajući da snimim sve i da slikam sa strane, ali eto, sve što vas zanima možete svakako i sami da pronađete, tu neću previše da pričam, ali ću iskoristiti ovu priliku utišanog zvuka, to jest isključenog tona, da vam kažem ono što sam zaboravila, da vam kažem zapravo nisam ni imala prostora gdje da ubacim, a to je da strogo vodite računa da ponesete sitan novac bukvalno na ovom cijelom putovanju, pogotovo na ovoj ekskurziji, to će vam biti potrebno, zato što ljudi su jako ljubazni, svi žele da vam pomognu, ali kod njih je jednostavno takva kultura i tradicija, oni svi očekuju neki bakšiš. Sada, kada samo pomislite na to da oni jako malo zarađuju i da vrlo teško žive, vama će biti i drago da možete da ostavite neki bakšiš, verujte mi. Njihova prosječna plata je oko 200 evra, sada vas ne lažem, 200 do 300 maksimum. Naš vodič ima oko 200 evra platu, njegov brat na jugu zemlje koji predaje francuski jezik u jednoj školi, on ima 130 evra platu. Automobili su im recimo jako skupi, novi ne, ali novi su zapravo slična cena kao i u Evropi, ali ljudi sa takvim standardom sebi ne mogu skoro ni da priušte novi automobil, a kada je polovni automobil u pitanju, onda je 3 puta skuplji, ako je kod nas neki automobil 5.000, kod njih je 15. I oni sa takvom platom štede za auto, njima je kupovina auta jedan veliki luksuz. Tako da svakako će vam biti drago da imate nešto kod sebe, pogotovo i uz put imat ćete neke pauzice, imat ćete možda volju da popijete neku kafu, čaj, jako je važno da imate neki sitan novac i zbog WC-a. Dakle, na svakoj pauzi skoro svaki WC se plaća i ljudi bukvalno stoje ispred, a tamo i gdje se ne plaća ponovo stoje, čiste, brišu i očekuju da ćete im ostaviti neki bakšiš. Vidjeli ste, evo ja sam pripremila i malu galerijicu slika kako bih mogla da vam kažem ovih par informacija koje sam imala za vas, jer moram da priznam da bi moglo to da vam pomogne. Svesna sam da postoji mnogo emisija o putovanjima i da tu možete mnogo toga da saznate i o turističkim mestima i o mnogim znamenitostima, ali mislim da je važno pogotovo majkama koje imaju decu da vide kako to izgleda iz mog ugla, kako izgleda putovanje ne jednog samca ili samo bračnog para, kako izgleda putovanje majke, žene, porodice sa 3 dece, čak i sa komšijama i svekrvom u krajnjem slučaju, kako to izgleda u jednoj grupi. Ono što sam mogla da primetim je da u muzeju su moja deca bila jedina. Ja nisam videla da je neko poveo drugu decu u muzej. Neko će da pomisli da sam možda šašava što vodim decu na ovakva mesta u muzeju, obilazak piramida, kao da nemam decu gde da ostavim.
zapravo stvar uopšte nije u tome. Decu itekako imam kome da ostavim. Tu su moji roditelji, tu uvek moja svekrva. Ona se čak ponudila da uopšte ne ide u Kairo, već da njih pričuva. Ali kada smo decu pitali šta je njihova želja, oni su izabrali da idemo svi zajedno i da svi zajedno vidimo piramide, jer oni su već svesni šta je to. To se provlači i kroz filmove i kroz crtane filmove i tako dalje i njih same to interesuje i meni je drago da je to tako, jer ovo nije prvi put da oni sa nama posećuju muzeje, već smo bili u Barceloni, već smo bili i u Beču u muzeju zajedno, a i čeka nas još mnogo zajedničkih avantura i moj savjet vam je da proživite ovako neke stvari sa decom. To nema cenu, zapravo te zajedničke avanture pomoći će vam da izgradite jako, jako dobar odnos sa vašim klincima. Tako da meni je draže da posetim možda i mnogo manje stvari u životu nego sa svojom decom, nego da ih posećujem sama. Tako da drago mi je da su izabrali da idu sa nama. Svakako morate i poznavati dobro vašu decu ako ste svesni da oni nisu sposobni za ovakvu avanturu, onda naravno ih nećete ni voditi. Ne morate se posvetiti deci i proživljavati avanturu u Egiptu, u Kairu i piramidama ako deca to ne žele. Ako žele nešto drugo, onda može to biti i Luna Park, vi poznajete vašu decu. A evo sada mi smo ponovo napravili ovde jednu galeriju slika gde se piramide vide iza nas. Dakle, ova piramida koja se čini da je najveća, to je Kefrenova piramida i ona je očuvala ovaj vrh, vidi se fino, ali zapravo ona nije najveća. Najveća je Keopsova piramida i najviša, međutim ovde je to zapravo optička varka zato što Kefrenova piramida je malo na brdu pa se čini veća, dok je Keopsova malo u dolini i Keopsova je izgubila malo na visini jer je oštećen njen vrh. Sigurno za par metara, ne mogu da se setim koliko je vodič rekao, da li nekih 10 metara ili tako nešto, uglavnom čitav vrh Keopsove piramide fali, ali svakako čisto da se zna da je Keopsova najveća i mi ćemo baš, vidjet ćete u nastavku materijala, mi ćemo se baš fino približiti Keopsovoj piramidi i tu ćemo se i slikati. Evo nas, dragi moji, blizu piramida. Sada smo se slikali ovde, a sada idemo da im se još više približimo. Jedva čekamo. Zanimljivo je da možete i da birate da li ćete prijevozom da obilazite ove piramide ili možda na kamilama. Ja mislim da ima i konjima i kočijama, koliko sam razumela, ali mi smo zbog čitave situacije izabrali autobus jer nam je tako bilo najlakše, jer već dosta smo bili umorni i od puta i od čitavog dana i od vrućine i naravno zbog dece kako bi i njima olakšali. Evo sada se približavamo se Keopsovoj piramidi, a Selma je iskoristila priliku da je nosi jedan od vodiča. Sada mi se u pozadini videla Kefrenova, a ovo je Keopsova piramida. Čak smo i tu kupili neke suvenire, neki starci su tu šetali, molili i tako dalje i baš smo kupili lepe suvenire tu od njih.
Inače, htjela sam da kažem, slučajno da ne zaboravim, čitava ova ekskurzija za nas osmoro koštala je 500 evra. Bio je uračunat i ručak u cenu, ali piće nije uračunato, odlazak u WC i tako dalje. Mislim, tako neke sitnice, naravno, nešto što vam je potrebno. Šta još nije bilo uračunato? Plovidba Nilom nije bila uračunata i nju smo platili 35 evra za nas osmorom. Dakle, čitavu ovu ekskurziju platili smo 535 evra i mislim da je to jedna vrlo povoljna cena za nas osmorom. Evo sada mi pokušavamo da se približimo Sfingi i zapravo da se slikamo jer se ona fino vidi iz tog mesta, vidi se baš lepo u pozadini, tako nam je vodič objasnio. Moram još svakako da kažem da je ovo jedna naporna ekskurzija. Ako se stariji ljudi opredele za ovako nešto ili roditelji sa decom, kao što smo se mi odlučili za to, verujte mi da nije najjednostavnije ako imate malu decu, ali svakako vi poznajete vašu decu. Mi smo lepo podneli, deca su lepo podnela. Selma je znala malo da zanoveta, naravno najmlađa je, ali generalno smo stvarno super prošli. Dakle, ponesite dovoljno vode, dovoljno sitnog novca da imate za neke vaše potrebe, eventualno da kupite možda negde vodu za odlazak u WC, za neki bakšiš i tako dalje. Još jednom da napomenem, ekskurzija ukupno za nas koštala je 535 za nas osmoro. Naoružajte se naravno strpljenjem, jer ova ekskurzija traje bukvalno ceo dan, ali ja sam ovo želela još od detinjstva. Toliko sam želela da mi je tata obećao ako završim fakultet da će me poslati da vidim piramide. Međutim, stvari su se malo u mom životu zakomplikovale. Žurila sam da završim fakultet i da se udam, a u međuvremenu sam morala da odem i za Izmir, tako da je ponestalo i vremena i financije nisu baš mogle sve to da pokriju, a čak i da su mogli, kažem vam, nismo imali vremena za to. I onda sam pokušala jednom sa mužem, ali da vidim kada smo jednom već bili u Hurgadi, ali tada niko se nije prijavio za ovu ekskurziju, pa nismo ni mi mogli da odemo. Tako da meni se konačno želja ostvarila, ali ne samo da vidim piramide, već ostvarila mi se moja životna želja, moj životni cilj, a to je da i ja osnujem svoju porodicu, da imam divnog muža, da budem srećna u braku i da imam divne 3 dece i to je i sa njima kada još odem da vidim ove piramide, onda je to jedno veliko ispunjenje želje. To jest, skoro da su mi se sve želje ispunile u životu. Tako da, eto, i divna je stvar imati ovakve ljude pored sebe, također svekrvu sa kojom se lepo slažem, moje drage komšije, roditelji koji ovo nisu ovog puta sa nama, sestre i svu bližu rodbinu i sve puno ovog puta pozdravljam i zahvaljujem se na svoj podršci koju su mi pružili generalno u životu i u poslednje vrijeme tokom snimanja. Ljudi, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Nadam se da vas je zanimalo ovo što sam imala da vam kažem. Vas puno pozdravljam. Mama Super Ego Pidžama.